I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Danas ću da vam pokažem kako ja filetiram babušku. Puno ljudi me je pitalo, pošto je videlo po storijima da spremam često ribu, jer je riba izuzetno kvalitetna. Najmenica, bogata proteinima, omega 3, da ne nabrajam sad dalje. Evo kako sad je gotovo fileti. Neki put ulovi treba da se ponese, ja recimo tako praktikujem, uglavnom puštam ribu, ali nekad znam i da ponesem. Za početak, najbitnije, ova riba je živa, najbitnije vam je da odaberete oštar nož. Ovaj je, da kažem, oštar, možete da ju skinete krljušto odmah ili ne morate, ja ću da ju skinem odmah. Da mi to posle ne bi prštalo svuda po kući. Znači, ovo je neki najbrži način da se ne biste zamlaćivali sa koskama kada budete pržili. Tako to. Znači, prvo je sečete ovde, iza škrga. Znači, iza škrga se napravi tu rez. Onda ovde. I onda krećete da sečete ovde. Uzduž. Sveć tako uzduž. Ja na ovaj način pripremam i mrenu i šarana. U principu, ama sve vrste ribe možete da, skoro sve, nema sve. Vrste ribe možete, posebno belih riba, bele ribe možete da pripremate ovako. Kad ste zasekli tu, idete malo ka rebrima, evo čuju se rebra. Sam završio medicinsku, ako da sam završio za mesara. Ali i to vratim između ostalog. Ide se lepo, to se sve lepo odvaja. Ovdje gdje se završavaju rebra. Isto povučete. Lepar je tu rep. Rep. To je bogato mišićima. To počelo se odvaja. Proti ova riba ima ikru kraj septembra, čeo ga već aman početak oktobra, ona ima ikru. Filet. Ovo se ispere vodom. Eto kako filet izgleda. Tu imate Y koske. Nisu strašne, dobrim prženjem i ukoliko se zaseče, iako naravno pržite na masti u talandari, sve će to da se isprži. Ovdje nema kostiju, ovdje ima ponešto, sitno,
To je to. Idemo dalje. Savršen flat. Prosto savršen. To se malo vodom. Evo što ostane od ribe. Svako ono što se ne jede, kosti. Glava, iznutrice, to je mislim to. Eto. Ovo je bilo dobro. Pozdrav svima i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Bistro.